da bi objekat bio predmet trgovine, znači mora da bude ozakonjen, obzirom da da bi se overio kupoprodajni ugovor, mora da se vidi status objekta, tako da veći broj naših sugrađana je završio postupak ozakonjenja upravo iz tih razloga da bi ili kupio ili prodao objekat ili poklonio, tako da kažem, dosta naših sugrađana je podnelo zahteve i na tom zahtevu stalo, ali uglavnom, kažem, onih sugrađana, ima među onim sugrađanima koji su završili postupak ozakonjenja, je upravo ta potreba za poklonom ili prodajom uslovila da se završi postupak ozakonjenja. I, naravno, mi, kažem, postupak se nastavlja i ne možemo da kažemo kada će biti okončan, ali kažem, mi tu imamo dinamiku negde od 30 do 40 objekata mesečno zakonom. Bio je neki zakonski rok, da li sada više toga nema, s obzirom da se vidlo? Pa postoji zakonski rok, kažem, ali obzirom na ovu situaciju cele prošle godine i sada ti rokovi, se, ne kažem da se ne poštuju, ali uz određeno razumevanje ti rokovi se produžavaju, tako da mi nastavljamo da radimo na tim predmetima.